Što se tiče lokalnog informisanja u Somboru, možda i najveći problem je što ne postoji ta saradnja sa međusobna među kolegama i što su se opredelili mnogi mediji ono za botovanje, odnosno za isključivo nastup uz vladajuću stranku, što mislim verovatno se ponavlja svudu na teritoriji Srbije, ali evo prepoznajemo to kao neki problem i što smo usamljeni u svemu tome što radimo. Znači nemamo podršku, a nemamo ni čak neku temu da preuzmemo od kolega ili da se bavimo nekom temom koju je neko drugi pokrenuo, znači sve od nas polazi. Dobra stvar je što nam ljudi veruju i što puno toga dobijamo od samih građana, javljaju nam se, prijavljuju slučajeve i bilo bi zaista dobro, eto to je taj nedostatak kolegijalnosti, da to neko podeli sa nama i da odradimo neke stvari zajedno. Mislim da bi lokalna zajednica imala korist od toga. Šta bi još moglo biti problem? Konkurs za medije na kojem godinama već ne dobijamo sredstva. Marketing ne postoji. Ne da mi nećemo marketing, nego jednostavno je neprimenjivo u ovom slučaju. Ljudi se plaše da se pojavljuju kod nas, plaše se da promovišu uopšte svoj biznis na našim stranicama i mislim mi smo uskraćeni za taj neki prihod. Nedostaju novinari, nedostaju saradnici i čini mi se da smo pod ogromnim pritiskom i pod presijom nekom, znači nemamo pravo na grešku u ovoj situaciji što dodatno komplikuje.